Gospodine Pavićević, izvolite. Dame i gospode, ja bih hteo da ovde sugerišem dve stvari koje smatram relevantnim i važnim za raspravu na našem današnjem odboru. Jedna stvar, ja smatram takođe da je narodni poslanik Zoran Živković kažnjen opomenom na ovoj sednici Narodne skupštine o kojoj sada govorimo, mimo poštovanja pravila i procedura. I moj predlog je da članice i članovi ovog odbora odbiju da razrežu finansijsku, odnosno novčanu kaznu narodnom poslaniku Zoranu Živkoviću kao odgovor predsedavajućem i kod predsedniku Bečiću na nepoštovanje pravila i procedura Narodne skupštine. To je jedna stvar. Druga stvar, predlažem da se ovde raspravlja i o dve opomene koje je podpredsednik Igor Bečić izrekao i meni. I to na petoj sednici prvog redovnog zasedanja u 2015. godini. Ja bih hteo sada da podsetim narodne poslanike da je gospodin Bečić meni izrekao dve opomene, a da sada u dnevnom redu ne vidim da sam i ja tema ovog administrativnog odbora. Budući da su mi izrečene opomene, ja smatram da i ja treba novčano da budem kažnjen ovde ako članice i članovi odbora zaključe da sam zasluženo dobio te opomene, odnosno da se konstatuje da sam nezasluženo dobio opomene i da samim tim i odbor ne razreže novčanu kaznu. Evo samo da povodom ove druge tačke objasnim narodnim poslanicima o čemu je ovde reč. Dakle, mi smo imali sednicu na kojoj sam ja govorio u načelnoj raspravi o predlozima koje je branio ministar Vulin. Ja sam u toj raspravi imao pet napomena koje sam saopštio svim gostima i narodnim poslanicima. Nakon moje rasprave reaguje gospodin Babić, koji je narodnim poslanicima ukazao na moju lenjost i u mom delovanju u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Samo ću da vas obavestim da govorite o nečemu što nije tema dnevnog reda. Ali ja moram ovde sada da intervenišem. A ne možemo da intervenišemo o nečemu što nije tema dnevnog reda, gospodine Pavićeviću. Gospodin Tošković je tema sa iste te sednice, a ja koji sam dobio opomene nisam tema. Branite i protiv ste opomene gospodina Toškovića. Ja sam za to da se raspravi i o moje dve opomene, jer sam ih dobio na toj istoj sednici. Ali one nisu tema dnevnog reda zato što administrativni odbor nije dobio obaveštenje generalnog sekretara. Kako je to moguće, gospodine Babić? Pa, znate šta, ja mogu da govorim onome što je tema dnevnog reda. Ja ne želim da zloupotrebljavam ni poslovnik ni u plenumskoj sali, ni ovde u administrativnom odboru i da govorim onome šta mi se dopada ili šta mi se ne dopada. Ja znam da je to vaš manir, gospodine Pavićeviću, ali mi ne možemo da govorimo van tačke dnevnog reda. Tačka dnevnog reda su opomene gospodinu Đurišiću, gospodinu Živkoviću, gospodinu Stefanoviću i gospodinu Toškoviću. Ako vi imate žal za time što niste dobili tu opomenu ili što je gospodin Bečić te opomene povukao, a to je njegovo pravo tako kako da ih izrekne, tako da ih i povuče, i to nije prvi put, verujem da je i poslednji put, onda niste sa pažnjom pratili tok sednice. Molim vas da samo objasnim. Naravno da možete, ali vas molim, naravno da ćemo minut vremena produžiti za sve ovo, ali vas molim da se držite dnevnog reda i da govorite o ovim opomenama koje se sada nalaze na stolu. Da podsetim narodne poslanike, ja sam dobio takođe obaveštenje o sednici administrativnog odbora. Evo kako glasi tačka dnevnog reda, poštovana gospoda. Kaže, razmatranje obaveštenja generalnog sekretara o izricanju mere održavanja reda na trećoj sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine u 2015. godini i petoj sednici prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine u 2015. godini. Gospodine Babiću, ja sam dobio dve opomene na petoj sednici prvog redovnog zasedanja. Te opomene su evidentirane u stenografskim beleškama. Ja sam pročitao da je to tačka dnevnog reda. Sada vidim da se, na primjer, ne razmatraju te opomene koje su izrečene mene i tražim da se administrativni odbor u okviru ove tačke dnevnog reda izjasni i opomenama koje sam ja dobio bez obzira što je predsedavajući gospodin Bečić naknadno povukao opomene koje mi je dao. I molim vas da uvažite ovu moju intervenciju, jer se tiče zaštite pravila, procedura i prava. Ne može predsedavajući, ni po poslovniku, ni po zakonu, da povuče opomenu koju je dao. Ja sam pažljivo čitao sve članove poslovnika, 108, 109, 114, nema osnova da jednom saopštena izrečena opomena bude povučena. Nego jednom kada se izrekne mera opomene, o njoj administrativni odbor prema našim pravilima, naše Narodne skupštine, mora da se izjasni. I ja tražim
da se ovaj administrativni odbor u okviru tačke 3 izjasni i opomenama koje sam ja dobio, i ako administrativni odbor proceni da ja treba novčano da budem kažnjen zbog tih opomena, da se to evidentira i da platim kaznu. Naravno, pozivam članice i članove odbora da razmotri i ove dve opomene koje sam ja dobio, jer su nepravično date, i da u okviru ove tačke dnevnog reda se konstatuje da je gospodin Bečić pogrešio i da nije trebalo da mi izrekne meru opomene, kao što ne sme da povlači opomene jednom kada i da. Drugim rečima, predsedavajući mora da se stara o redu na sednici Narodne skupštine, da poštuje pravila, a ne gospodine Babiću, da on predsedava kako on proceni da treba da se predsedava, ne poštujući ni pravila ni procedure. Hvala.